Da podsjetimo naše gledaoce da je današnji dan, 3. decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. I danas smo pozvali jednog našeg specijalnog gosta koji je, to da kažemo, imao je tako neki, ne možemo da kažemo, invaliditet koji je možda i trajan ili nije, to će nam nešto on pričati o tome. Evo ja ću da ga predstavim, to je jedan mladi gospodin, njegovo ime je Radivoje Mirković, momak koji se bavi celim životom sportom, Kyokushin Kaem, to je jedna borilačka veština specifična gdje je ostvario sjajne rezultate. Bio je reprezentativac, svjetsko prvenstvo u Japanu, evropsko prvenstvo u Portugaliji. Dobro jutro. Život koji je posvetio sportu. Čovjek koji je eto, imao peh tačno pre 7 godina i imao je, da kažem, saobraćajnu nesreću i sve se tad promijenilo u njegovom životu. Da li na bolje, da li na gore, pričat će nam on nešto o tome, ali evo im putem da ga pozdravimo. Dobro jutro i dobro došao, Radivoje, zvani Rašo. Hvala na pozivu. Jesi? Šta radiš, brate? Ništa. Znaš šta kaže lik, odmah mi se dopao. Niste čuli, ja sam sedao sam tamo, on stoji ovdje i kaže, danas je moj dan. Pa međunarodni dan. To si rekao, brate. Da, da. To je to, znači možda se protne i neka šala nekad u životu. Uvek, uvek na našu. Dobro je, to je dobro, zato što onda to znači da si ti to, ti si u glavi kralj i to je to. Kako si, si dobro, dobro jutro? Odlično sam, nisam dobro. A? Odlično sam, nisam dobro. E to mi se sviđa taj, da kažem, ta pozitivna energija i taj, da kažemo, optimizam koji imaš u sebi. Eto, vidim, Radivoje, zvani Rašo, danas je taj dan, kažeš, 3. decembar, možeš im nešto reći o sebi. Čime se baviš, ko je tvoj invaliditet, da kažemo, i kako je pravilo? Ja moram da kažem našim gledalcima, mnogi greše u tome, pravilna terminologija osoba sa invaliditetom koristi se, to su ljudi sa kolicima koji su slepi, kojima, eto da kažemo, koji su gluvi. Kad im nešto tako fali, a nepravilna je terminologija, kad kažemo neko on je invalid. On je invalid koji kaže koristi kolica, krevet ili je slep ili nešto slično. Znači to moramo, eto da kažemo, ko nije znao. Pa eto, Rašo, možeš nešto kažeš, početak svog, da kažeš, tvoje karijere, ti si sportista, Kyokushin Kai, prvo na reci, koji je to sport, ko se ne razume i šta je to, i deo po deo, eto priča. Ceo život sam se bavio profesionalno Kyokushin Kai karateom, trenirao sam, bio sam član reprezentacije, obišao sam celu Evropu po turnirima, evropskim prvenstvima i pred svjetsko prvenstvo sam imao tešku saobraćajnu nesreću. Kod nas u Železniku, dole u Vodovodskoj. Šta ti sve sam? Išao sam motorom ka gradu i gledao sam u neku kapljicu na Bermudama. I nakon toga, kad sam pogledao gore, video sam da stoji kamion da pita nešto na sred ulice u servisu. I onda sam ukočio, međutim, to je bio pešački prelaz i on autobus gde staje i tu sam se okliznuo i podleteo. Pod autobus? Pod kamion. To je bilo tačno pre koliko godina? Da, pre 7 godina. 2014. Pripremao si se za svjetsko prvenstvo u Japanu, tako, tako je? Da. I desila se ta nesreća. Šta se u tom trenutku dešava sa vama? Da li vi pomišljate da sve staje, da više nema nikakvih takmičenja, da se za vas menja život? Ne, tu kad sam podleteo, samo mrak, kao kad zaspiš ono, kad si mrtav umoran, ništa ne osjećaš. Jer sam se ceo izlomio i onda sam samo čuo kad je došla hitna pomoć. Samo me sirena, ona malo probudila i vidim Vericu, devojku sa kojom sam odrastao. Ona kaže, Rašo, si to ti? Rekao, jasno, šta se desilo ovo? Hoću pomerim ruku, nogu, ne mogu ništa. I onda sam rekao, šta se ovo dešava u glavi, ništa. I samo zaspim opet i budim se kako ovi momci trče, nose me u urgentni centar i tu mi je spala ova leva noga koja mi je bila teško povređena skroz i probudio se na 2 sekunde i onda sam zaspao. Prate, 4 mjeseca. Kako si lik, jak si, jel ti pomoglo to što si u treningu da možda, razumeš, da se to, da to jest, amortizuje jest, taj udarac? Bile su 2% šanse da ću preživjeti. Znači da ne trenira čovjek, da nije u treningu i da nije bio to, bi vjerovatno bilo kobra. Eto da Rašo desilo tamo. Polomio sam kičmu, karlicu. Koji si prelomio, šta je bilo? Šta si doktor ide? Kičmu sam polomio, karlicu, leva noga mi je ova, kako oni kažu, stručno dislocirana iz kuka. Bio sam u gomi 4 mjeseca, 17 operacija. 17 operacija? 2 puta sam otkazao, naravno. Pa ja se šalim s ljudima. Jel čuješ ljude okolo? Ja, ma ne, ništa. Ne, a? Znači, ono u filmovima,
Kenjaju. Da. Izvini, morate pitati. Ja sam ložio ljudi, ideš kao u stepenice, na neke oblake, kucaš na crvena vrata. Ideš u stepenice. Kad sam ležao urgentnom, 8,5 mjeseci sam proveo u urgentnom centru i ovom prilikom bih želeo sve da ih pozdravim, da im se zahvalim za sve. Doktorima. Od hirurga, vas Jeremića, vas Katošića, do svih ostalih. Šta su ti rekli kada si se probudio tvoji bližnji? Šta su im doktori njima pričali? Da li ćeš ostati živ? Koliki je tvoj procenat invaliditeta? Šta se tu desilo? I tebi, kakve su bile šanse kada si se probudio da ćeš da prohodaš? Oni ljudi nisu znali, ti nisi mogao da hodaš. Nisam, pa ležao sam 8,5 mjeseci na urgentnom centru. Posle 4 mjeseca sam počeo da dolazim sebi malo, ono... Nisam znao ni šta se desilo i onda... Sam vremenom malo uz telefon, posete, prijatelji... Keva je tu bila svaki dan od 12 do 8 uveče. Ali si padao u depresiju možda, da? Jes, jes. Kad su mi posle 8,5 mjeseci rekli da ću ostati u kolicima, tu sam svašta pomišljao. Baš mi prolazilo kroz glavu svašta, rekao, ajde nisi. Pošto sam se profi bavio, bio sam profi borac, nisam mogu da pravim tu neke... Nisi mogu da prihvatiš da se to usavljaš? Da, ali morao sam. 5-6 dana sam se borio sa tim i onda sam rekao... A došao je Vasa Jeremić i on mi je rekao, sine, sve je na tebi ovdje, mi smo radili sve što je do nas, sad je na tebi, medicina je relativna stvar i onda me on motivisao. Ajde, možda ti sad, izvinite, molim te, da motivišeš naše gledalce koji su možda u istom ili sličnom problemu. Šta je to? Odakle ide ta snaga? Energija da nastaviš dalje, da se boriš, da mnogi, složit ćeš se, padnu u depresiju i tako ostalo. Mnogi, dosta. 80% ljudi kad ostanu invalidi, ne znam šta im se, desi im se u glavi, ali ja sam sve to okrenuo na zajebanciju neku i na ludilo. I onda sam nekako, na svoj račun sam počeo se šalim, nisam mogao hodam. Nosio sam onu stomu ovde. To je, ja sam onda počeo skrivene kamere tu ležeći da snimam po urgentnom centru. Baš sam ono... Bio. To da nisi poslao partij klipova, vrati, da pustimo. Pa nije to za televiziju. To je baš strašno. I šta ti u tom momentu govore? Koliko posto šanse ima da ti ponovo budeš normalan, da se ponovo vratiš svojim aktivnostima, da opet treniraš? Nikad nisam ni bio normalan. Kad ne bude normalan, kad nije normalan. Ne, bilo je 2% šanse da ću preživjeti. Stvarno je bilo jedno... 2 mjeseca je bilo, sutra dan, majka ide u urgentni centar, ne zna da li dete živo, to mi je najteže. I onda su me Vasa i Toške 2 puta su me vratili... Vasa i Toške, to su dok... Da. Sa ovog dokumentarnog filma. Oni su me 2 puta vratili kad mi je otkazalo srce. Jedna operacija 5. septembra mi je isto otkazalo i 25. jula. Tad je operacija trajala 7 sati. Jedva su me vratili. I evo me ovdje. Pričat ćemo o tome. Raša je snimio film Kyokushinkai put, moj izbor, gdje mnogi ljudi mogu da pogledaju, tu je na YouTube, imat ćemo kasnije i prilog da pogledamo jutarnjem programu. A ja mislim, Rašo, eto možeš da kažeš koliko je tebi taj sport, jer Kyokushinkai je specifičan sport, totalno drugačiji, gdje nikad se ne odustaje, tako tu. Da, i Jelena ne zna da izgovori to. Ja ne znam. Ajde, reci jednom. Ajde, čekaj. Nemoj da čitaš. Samo da pročitam jednom, čekaj. Kyokushin. Kyokushin, brate, ono, svaka firma mora da ima jednu osobu. Kyokushinkain. Naučila sam, jel Kyokushinkain? Bravo. Eto, možda nam kažeš, to je sport gdje nikad se ne odustaje, tebi je to u glavi nešto bilo. Eto, možeš to da nešto kažeš? Tako je, da, surov je sport, jako težak, gdje nema štitnika na borbi, samo bučiš kimono i... Sve dozvoljeno. Radiš do ustajanja. Nije dozvoljeno pesnicom u glavu. Molim? Kom sportu je sličan? Kako izgleda to? Pa sličan je kickboksu, samo što kickbokser ima rukavice i udaraju se rukom u glavu, a u Kyokushinu nema rukom u glavu. Ja sam trenirala aikido. A nogom ima. Stvarno sam trenirala aikido i znam neke pokrete. U Kyokushinkaju imaš sve udarce, sem rukama u glavu. Ajde, Vesa, niste leto. Izvini, ali svaki sport je dobar. Ja sam ovo napravio, pošto sam prvo trenirao košarku. Ajde, na tebi. Hoćeš, samo da se završi. Ajde, kao kreneš rukom, to znam da se odbira. Ajde, počnemo, samo završi. Ajde. Izvini, brate. Napravio sam na... Priču je čuo preko Bore, upoznali smo prijatelj njegov, Belja. Kad je čuo za moju priču, Bora mu je ispričao. Dobro.
onda sam mu ja rekao sve, ja bi to napravio, ne da bi ja nešto bio popularno, me to ne zanima, nego da bi se deca bavila sportom, meni je to misija. Da se ljudi, i ljudi ovako, ne moraju se bave sportom, samo da se fizički aktiviraju, jer su svi na ovim telefonima. Ajde samo da opišemo film, znači ide proces treniranja sa samom sportom, to je onda ovome što ti se desilo, tako? Tako je, desi se nesreća i onda, i onda kako ljudi, kad imaju taj sportski duh nekako, mislim, imaju ljudi koji nemaju sportski duh pa su opet u glavi jaki. Da. Ovo je samo za one koji nisu u glavi jaki da vide na mom primjeru da sve možeš. Koja je motivacija onako, kako bi motivisao ljude da počnu da se bave sportom? Svi ono od ponedeljka krećem, od ponedeljka i uvek negde gubimo tu motivaciju za sport zbog čitavog ovog današnjeg vremena ludila, provedemo po 3-4 sata na društvenim mrežama, ni ne osetimo da je vreme toliko prošlo, a u teretani, na primjer, ti 15 minuta na traci nikada prođu. Koja je tvoja onako neka rečenica ili savet kako da ljudi počnu da se bave sportom, koji misle da to možda nisu za sport, nisu dovoljno dobri, jaki i ostalo? Tako je, oni koji nisu za sport mogu da prošetaju 4-5 km svako jutro, popodne, uveče, kad god, 3-4 puta nedeljno i to je dovoljno. Brzi hod samo, ne moraju da treniraju ništa. Podržavam svaki trening mogući. Ja sam to i napravio, sam pretrenirao košarku i podržavam svaki borilački sport, jer tu deca, napravio sam to zbog dece najviše, zato što se tu deca uče vaspitanju nekom koje iz sale prenesu ka roditeljima, prenesu ka drugarima, prijateljima i posle kroz život u školi da se bore za sve živo u životu. Fascinantno je da se Raša vratio sportu posle svega toga. Niko nije verovao da će onda prohoda. On je mnogo, vidjet ćete i slike kako je on izgledao i koliko je taj proces trajao. Ajde, možemo, i on je sad sportista, reprezentativac, paraolimpijski reprezentativac, nešto će nam reći o tome. I sprema se za svetsko prvenstvo ili evropsko. Čekaj, kako onda funkcioniše takmičenje znači, ako je paraolimpijada u pitanju, kada je Kyokushin Kai? Nema, Kyokushin nije paraolimpijska disciplina. Tekvondo? Nego sam ja, tekvondo, jeste. Okay. Nego sam ja posle ove poslednje operacije 2018. gde su mi rekonstruisali sve ponovo. Da normalno idem u WC. Da normalno idem, nije dugo mogla da ide u WC. Ljudi nešto pričaju. Nemoj, brate, molim te, sad. Ljudi nešto pričaju. Znači, ili ćeš da budeš totalna zajebancija, ili ćeš da pričaš. Ne mogu kao jači od mene. Kao onaj lik, znaš onaj klip, brate, onaj. Ne znam što se smiješ kad i ti ne možeš. Ali što se šali na svoj račun, ne ti ja se na svoj račun šalim. Brate, sve vreme mi je ozbiljan i onda kaže, rekonstruisali mi da normalno idem u vetru. I crkne lik od smeha, znači, nemoj to, ljubite, brate. To da vide ovi ljudi što su pali psihički. Ja sam kačio statuse tamo, meni je san da prdnem na bulju. Da. Jeste, da. Sama kesu, 4 godine. Ja je mo! Ljudi se žale nešto. Pa stvarno, svi se nešto žale. Meni je muko od toga kad se žali. Ja kažem ljudima, aj, bez od mene, brate, ne znaš kakve to, brate. A možemo da pogledamo slike kako izgledao Raša posle te saobraćajne, ali ne znam... E, pa da nastavim, samo još ovo da dodam. I onda sam posle te, kad mi je Tošić rekonstruisao creva i sve to, kad sam zarastao, posle 8-9 meseci, tražio sam novi izazov. Nisam mogao da ostanem na tome što sam prohodao, kao i što sam uspeo u borbi sa samim sobom. Potrebna mi je bila neka još veća borba. I onda me je primio Krki, moj u tekvondo klub Omegu. I onda sam počeo s njim da treniram i tu sam trenirao jedan dan. Kao da dođe da probamo da vidiš šta možeš, pošto to sam preneo iz Kyokushina, ne odustajem nikad. Onda sam trenirao dok nisam pao nesat. Počelo mi se mrači pred očima. Pričat ćeš nas o tome, evo da pogledamo deo filma. Prvo, može, o čemu sad, pa ćemo se nadolažiti na tu priču. Pa da nastavak bude. Kyokushin Kai put, moj izbor, film, dokumentarni. Evo da pogledamo deo iz tog filma. U fizičkom i duhovnom smislu, Kyokushin zahteva veoma jaku ličnost i velika odricanja, poseban način života, da bi se postigli vrhunski dometi. Kyokushin veština za Radivoja Rašu Mirkovića biva pravi izbor, što je svojom kratkom, ali izuzetno efektnom karijerom Raša i dokazao. Raša je odrastao i formirao svoju ličnost i karakter tokom burnih 90-ih. Kao i sportska veština Kyokushin,
Rašina velika strast bili su motori. Kyokushin i motori, odluka su Rašinog karaktera. Svestan rizika, uživljavao se u svoje velike strasti bez kalkulacije. Tragičnog trenutka, sudbina je silovito zbrisala Rašine snove i mladalački uzlet. Raši je ostavljeno da se u jednom jedinom trenutku pripremi za meč svog života. U trenutku da skoncentriše svu postojeću fizičku i duhovnu energiju i da u meču sa svojom podlom i opakom sudbinom, uz pomoć i podršku porodice, plemenitih lekara i bolničkog osoblja, bezuslovno pobedi. Rašu sam upoznao daleke 2014. godine u julu mesecu. Doveli su jednog mladog čoveka preko 2 metra, Džina Gorosasa, za koga su rekli dole iz primne ambulante da je primljen kao povređeni motociklista. Imao je teške povrede udružene kako grudnog koša, trbuha, karlice i mekih tkiva, poglavine i međice. Pristupili smo odmah njegovom zbrinjavanju i lečenju, misleći da ćemo uspeti vrlo brzo da to saniramo. Kako je vreme prolazilo i kako je dijagnostika napredovala, a nažalost njegove povrede se komplikovale, imali smo tu nesreću da smo njega lečili čitavih 8 meseci. To je taj moment i neka ova slika bude poruka za sve koji kažu da ne mogu ili ovo ili ono i za mene, na primjer, da ne mogu, ne znam, da treniraš, da treniram. Čovjek se vratio, pogledaj kako izgleda sad. Vidi ga, brat. Vratio sam se na tekvondo i posle 6 meseci sam dobio poziv paraolimpijske reprezentacije tekvondo i to mi je baš bilo ono... Nekako sam ja sam zaokružio celu priču svoju. Da. Što sam hteo da napomenem za osobe sa invaliditetom, ovde je generalno problem ljudima koji misle večito šta će drugi ljudi da misle ili da kažu. Uopšte, samo treba da isključe to. Svako će da te voli to kakav si čovek i bez obzira na tvoju vrstu invaliditeta. Imam druga koji je slep i onda ga ja vodim i onda ljudi gledaju ovako. Šta buljiš, rekao je, kako te nije sramota, buljiš? Pa rekao, evo, čopavi vodi slepom. Šta je sporno? I onda se ljudi, znaš, začude. Dobra, to ti sad možeš isprdaš, razumeš, na taj način ili da možda tako to govoriš. Drugo, možda bi bilo, zato ti kažem malo pre, moramo nađemo neku nivelaciju, gde ćemo, dok ćemo se zezamo, dok ćemo budemo ozbiljni. Kako god. Da. Da nastave da se bore, da i ako imaju neki invaliditet, da to nije kraj sveta, živi su. Gde si pronalazio inspiraciju? Da li si čitao nešto, gledao? Koja ti je onako rečenica bila u glavi kad ti se sve to dešavalo? Glavna rečenica mi je granice ljudske izdržljivosti su van granica ljudskog uma. Samo jedna rečenica. I to je bio tvoj motiv da snimiš ovaj dokumentarni film Kyokushin Kai, put, moj izbor. Jeste. Da nam objasniš, eto, gde ljudi, mogu to ljudi na YouTube-u da pogledaju, tako? Jeste, mogu da pogledaju 46 minuta, celu priču su ljudi, napravili su, ja se ne razumem u to. Samo sam dao materijal i sam ja stalno sam slikao i snimao sve. Svaki put kad sam prvi put seo na krevet, pa kad sam stao, pa kad sam prvi put seo u kolica, sve sam slikao i dokumentovao jer sam... Verovao sam da ću napraviti nešto, ti znaš, dolaziš i kod mene, da. Dečko, znači, nije mogao da ustane, znači, iz kolica tresao se ceo. Kad je napravio prvi korak, ljudi su, njegovo okruženje, pravi prijatelji, njegovi porodica, slavili su to. I sam rekli, nek ostane i tako. On kaže, kakvi da ostane tako? Kaže, ja dok ne budem počeo da trčim, ništa. Vlada je terapeut koji je došao kod mene kući da vežbamo sa urgentnog centra. Motivisao me najviše, zato što nije prihvatao nikako neko opravdanje da sam umoran, nego baš je probudio u meni, ili on sportista, dečko igra vaterpolo, i onda je probudio u meni sve ono moje što sam već imao. Samo je trebao da probudi, da se borimo za svaki korak. Evo, sad sam se naježio ceo. Onda smo instalirali kod mene, znaš, kući onaj dugačak hodnik, šipke, pa me tu stvarno sam trenirao dok nisam padao u nesvest da bi stao na noge opet. I onda sam lagano, ja se sad šalim na taj račun, da sam prelazio nivoe.
prvo sam išao u onu hodalicu sa naslonište laktovima, pa dole što ima točkiće, pa mi je on posle spustio, posle dva meseca, godinu i nešto je trajao taj ceo poravak. Spustio mi je, pa sam posle onu hodalicu što ide ovako, pa smo onda slavili kad sam prešao na onaj štapica, tri. I onda nisam odustao, padao sam po ulici i to sve, ali opet ustanem i borim se dalje. I onda sam posle i to ostavio. Da, nisam ostavio. Ostavio sam taj štapić i onda sam polako krenuo i onda sam upoznao moju Sonju. I onda me to onda motivisalo da pored nje ne idem onako... Trudio sam se da budem što bolji i tako nivo po nivo sam napredovao jer nikad nisam odustao. Svaka i njoj čast što te podržala. Jedna stvar samo. Ako ništa drugo, brate, dok se ceo Beograd pati, ti uvek imaš parking mesto. Kapiram. Jeste, bro. Isti idem ja, bre. Isti idem ja da me zovu babe, da me pljuju, a vi nastavite. Uvek sam, razgovor. Ne, uvek sam spreman na šalo na moj račun. Uvek. Da, ja isto, on je sam pravio šalo na svoj račun. Znao, ti ne znaš ljudi ko rale. Panda, kako bi rekli, tvoj invaliditet se ne vidi. To je razlika između mene. Ja sam želela isto da te pitam, tebe, u tom momentu kad se čovjek bori za zdravlje i da li se tvoj ceo neki metalni sklop promenio, da li si shvatio neku drugu poentu života iz nekog drugog ugla, yes. Šta je na prvom mestu sad kod tebe, da li sad neki ceo materijalni svet je nebitan kad je zdravlje čoveku narušeno? Jeste, u pravu si. To ljudi mnogi ne znaju. Svi to jure, pričamo, ali... Tako je. Svi jure za parama, za ne znam čim, svačim i onda zaboravljaju potpuno one osnovne ljudske vrednosti, životne i sve ostalo. Upravo tako, da. I onda se izgube nekako. Izgube sebe u toj jurnjavi za parama. Još sam htjela, samo da pa ću nasjetiti moje kolege, kažu da svi ljudi kojima se nešto loše u životu desilo, da negde mogu da budu zahvalni, kako god to da grubo zvuči na tome, jer su postali drugačiji, jer su shvatili neku poentu života i to ih je dosta onako ojačalo i promenilo. Da li si ti sad jači nego pre psihički? Da li mnogo, totalno... mnogo sam jači psihički. Baš kako, mnogo ojačalo me. Kako sad izgleda jedan tvoj dan, onako... Kad ustaneš, čime se baviš, pripremaš se za to svetsko prvenstvo, tako treniraš, je. Šta? Eto, ja treniram, sam... treniram, ustanem ujutru, prošetam u košutnjako malo, vratim se kući, spremim se, odem na trening sa dečkom koji mi je trener kod Krke u klubu, Lepi se zove, on me trenira, posle dođem kući, spremam zdravu hranu, jedem i sve to. Ljuba mi je napravio ishranu, moj prijatelj, i skinuo sam 30 kila sa njim. Da, ti se bio ugojio? Da, jesam, sjećaš se, da. I onda, pa jeo sam ove gluposti razne. Ljudi treba samo da jedu zdravo. Sve je normalno da jedu. Mogu nekad i ovo, ostalo, brzu hranu i to. Ali najbitnije je da zdravo i onda ti se mozak, ti drugačije razmišljaš posle. Znaš kako, sa treningom. Ja sam sad malo pre... Kad si rekao poruka koju mi samo hoćemo pošaljemo poruku iz studija za sve ljude koji nas gledaju da budu srećni i zakoni što su živi. Rekao si, živi ste. Ja mogu da se poistovetim na neki način sa tobom jer sam ja imala tešku saobraćajnu nesreću i ja sam bukvalno trenutak kada se to dešavalo, samo sam pomislila, ja ginem ovog trenutka. Ja nestajem. To ti preseče mozak. Bukvalno to. I onda kada sam se osvestila, onda sam samo rekla, meni je data šansa da ja živim. Yes, yes. I upravo tada krećeš da razmišljaš drugačije, da se raduješ životu, da se boriš. Nisam imala teške, tako teške povrede, ali nekako shvatiš da si dobio novu šansu za život. To je nešto što mislim, svesna si ti da desi se da čovek se saplete, padne i ne preživi. Jeste, jeste. A ti sa tako teškim povredama si opet... Tako i voleo bih stvarno da ljudima poslužim kao primjer i ljudi da apelujem da upišu decu na bilo koji sport, neću da favorizujem ni jedan. A deca kad su mala nisu svi za isti sport, neka deca nisu za sport uopšte. Neka idu na likovno, da imaju još neku aktivnost pored škole, samo da im ne daju telefone ove u ruki. Ja imam sad kad uđem gde su mala deca, mlađa i to, kod prijatelja, rodbine, ne sme niko drži telefon, to se odmah radi trening, evo ga Rale, radimo trening. Samo još, eto, Jelena kaže da on imao tu saobraćajnu nezgodu, ja sam. I posle tog perioda,
kasnije mi se pojavila ta neka anksioznost i ta neka depresija. Da li si ti prošao kroz taj period? Da li možda nam kažeš, pošto je to stvarno jedan onako veliki problem i ljudi koji se nisu susreli sa time. Jeste, odlično pitanje, pravo si. Ovaj, eto je bilo o tome možda posle kad se javimo. Sigurno se neko jave, eto da vidimo ko je sa nama na vezi, možda ima nešto da pita našeg gosta. Svi znamo danas je to poseban taj dan, vaš dan, kako ti kažeš, Raša, pa da vidimo ko je to. Halo, da li se čujemo? Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, prvo veliki pozdrav za dame u studiju. Hvala najlepše. Pozdrav za Jelenu. Hvala. Svakako, prvo želim da pozdravim dečka, zlatnog dečka, koji zna šta je borba, to je Raša. I onda svakako Pandu, a i mnogo onih velikog čoveka koji razume šta je pravda i šta je borba, Boru. Ovdje vesel mi Storović. Coka. Možete da... E, Coka, odakle zovete Coko? Coka je blizu na autokomandi i da se predstavim, ja sam novinarka, autorka emisije Upoznajte nas bolje, koja se bavi životom i radom osoba sa invaliditetom. I ja sam predsjednica Saveza udruženja atletičkog borilišta Srbije Nedi Štapić i predsjednica ajenja za osobe sa invaliditetom za Twitchi. Znači, vi ste osoba sa invaliditetom, ali tako? Jeste. I hvala na onoj prvoj rečenici, Boro. Jako je važno da osobe oko nas jasno izgovaraju terminološki, da nam se ne poklapa to kao jadni mali invalidi. Danas se obeležava dan kada mi ukazujemo na problematiku sa kojom živimo. Da, iz dana u dan se poboljšava i ima dosta rezultata u smislu samostalnog života. Jer ukoliko nemate dovoljno motivacije, a recimo želeli biste eto, da se bavite sportom, vi morate da počnete da razmišljate kako od tačke A do tačke B, koja god vrsta invaliditeta da je u pitanju. Da li je neko korisnik kolica, dakle ispravno je što ti rekao, Boro, korisnik kolica, nije niko vezan za kolica ili vezan za krevet. Ili je slepa osoba, kao što ti rekao, nije slepo lice, već slepa osoba. Ili je gluva i nagluva osoba. Nije, nema. Gluve osobe ili je tako nije. Jeste vi, gospođo, šta ste vi od toga, ako si izjavili nešto, koji je vaš invaliditet, ako nije tajna? Ja sam slepa osoba, oslepila sam pre 20 godina. Dobro, eto vi... Izgubila sam vid u 36. godini. Okej, dobro. I nekako na vrhuncu karijere, novinarstvo, bavila sam se garderobom, odjedan put se sve sruši. Prosto, ne znaš šta, mislim, otvoriš oči, zatvoriš istotije. Vidite, koliko je težo, znači vi ste, niste bili slepi, jedan put ste postali slepi i život vam se menja, ali tako? Vi, znači, kako ste to podneli? Evo, čuli smo i Rašinu priču, to možda moju ukratko i vašu, ako se slažu kolege, da čujemo je to. Moj drugi od šećera oslepeo, očito. Većina ljudi kada u osobu prvo pitanje postavlja da li je šećer i da li ste bili u Rusiji. Prvo i jedno i drugo je nepristojno. Ja sam oslepila od glaukoma i nekih drugih bolesti. A inače mene narod prepoznaje po onome što ja imam prvog psa vodiča u Srbiji. Ja sam ona žena koju probaju da izbacuju malo iz prevoza, malo odavde, malo odande. Imate psa vašeg vodiča? Da, pas vodič, tako da kada je Panda pričao da će doći neko sa psima i sve, evo ja se sama pozivam da dođem sa Astrom. Možete, ostavite vaše podatke, tu gostićemo vas. Da predstavimo što prvog psa i da nam pomognete da ne bude jedan jedini. A kako je živjeti sa invaliditetom u Srbiji? Znate šta, mi moramo prvo kao osobe sa invaliditetom da nađemo mir u sebi. Coko! Molim? Evo ja poručujem, trebate da se borite, nema veze na invaliditet. Ja imam prijatelja bez ruke, bez noge, bez glave. Coko, čućemo i tvoju stranu priče jednom prilikom kada budeš došla u goste sa svojim psom. Nešto te jako slabo čujemo i telefonsko je uključenje i nešto nam krči, ako, mislim, ne znam... Pa moguće to, ugostit ćemo Coko, ako drago nam je da se javila. Napravit ćemo neku varijantu, možda čovjek još malo da nam popriča o tome, ja imam jednu sliku, samo ne mogu sada da je nađem. To sam video, baš je u Vojvode Stepe bila,
Znaš, one sad što po trotoaru što se postavljaju one za slepe i slabovide, ide ovako ona stazica i direktno na banderu burazi. Neko je to fotkao i rekao kao, brate, jeste bili normalni, brate, razumiješ ono. Tako da, to je to, o životu ljudi sa invaliditetom možemo, pričamo, naravno, to je dosta ozbiljna stvar, dosta ozbiljna tema. Da li je bilo prilagođeno, ti si bio u kolicima neki period, ili tako? Da, da, dugo. Da li su stvari koje si morao možda da posjetiš, vidiš i tako dalje, imali one rampe, da li je ulaženje u javni gradski prevoz možda sada korigovano dobro, kako to funkcioniše? Nije pre bilo ovde toliko, ne znam kako da se izrazim, svesti ljudi o osobama sa invaliditetom. Ali sad ide na bolje, sad pravi prilaze i sve, ljudi imaju neki, samostalni su, ne treba im pratioci, imaju električna kolica i dosta njih, ja sam ova kolica vozio baš godinu i po dana, baš sam naučio ono. I može svuda, da negde ti je potrebna pomoć i znaš ono, sve više i više, to će ja se iskreno nadam za 4-5 godina da bude svima pristupačno sve, jer će morati po zakonu. Dok nisi naučio, do taci gdje god si išao, bio doteran. Ja. Drugari me nosili u policiju, a to. Lepo buče, vidi lepo čovjek izgleda. Ovo je tvoj teren u stvari. Šta je bilo? Ludilo, da. Šta je bilo? Ja ne znam da ste vi pročitali ono neku poruku, kaže, plakao sam kao mali jer nisam imao patike i onda sam video dečaka bez noku. Meni je to, ja sam tako plakala ko kuća kad sam to pročitala. I sad si nas totalno, sada si ubila celo. Da idemo na pozitivo, eto da je Rašo, ti možeš da nam i malo kažeš, si se zezao na svoj račun s ljudima, šta su ti onako drugari tvoji, kakvi su ti motivaciju davali? Možeš li neku anegdotu da nam ispričaš jer imaš jako zanimljive? Prvo im je bilo, drugarima je bilo glupo da se šale na moj račun, na ovo, na ono. I onda nisu, mislili su da ću ja možda, znali su da sam ja uvek za šalu, ti me znaš dugo. I onda mi je jedan drug rekao, kad sam došao kod njega, kaže, Rale, kad si prohodao, prvo ćeš ovako, da ideš kao malo ćeš se cimaš, a poslije ćeš, kaže, ovako, da napraviš amortizer. Imao je dosta, eto, da kažem. Pogotovo za tu stomu, to je bio cirkus, tamo urgentno, kad sam došao ponovo, posle 4 godine, to je baš bio haos. Molim te, samo jednu stvar, zato što znam da sada sigurno, evo ti, Milica je verovatno jedna od tih ili će izrasti u jednu od tih, obzirom da je sada rekla ovo, da ja ne mogu da se šalim to tempo. Molim te da objasniš samo ljudima, pošto znam dosta ljudi, nebitno sada, ajde da ne bude ovo, da ispada kao za nešto, ali humor u tim situacijama i u tim teškim momentima znatno može da poboljša i tvoje psihičko stanje i tvoj um. Zašto? Zato što ako svi idu oko tebe i kao, nema, Rale, onda su svi nekako deluju, brate, kao da si, tako je. Vidi ga kakav je ono, ono ti mrve psihu. Znaš, onda je to malo, onda se nekako razbije ta neka, brate, neprijatna tenzija u prostoriji. To je upravo ono što sam pokušao da uradim s ovim nekim forama. Da me ne shvate pogrešno, ljudi koji možda gledaju imaju invaliditet neki bilo koje vrste. Čovjek je raspoložen za šalu i zbog toga to radim. Koliko ti je to pomoglo što ste drugari sprdali da prevaziđeš problem? Mnogo, mnogo. To je mnogo. Zavisi sad, ja opet apelujem na ljude. Evo sad imam druga, jedno koji je isto pao sa motora. Pogledao je moj film i zvao me, kaže, jel možeš da dođeš kod mene? Aca, ovom prilikom ga pozdravljam. Ostao je dečko bez ruke, jedva je preživeo, ima ženu, malo dete. I onda sam ja došao kod njega. Levo ili desno sam, reci? Desno. Slušaj, ovo, došao ja kod njega kući i onda ljudi videli su moju priču. I ja sam njega psihički tako podigo. I onda smo napravili, i on se šali, i on voli da se našali na svoj račun. I onda sam ja pitao kad sam došao kod njega kući, brate, a kako pereš zadnjicu, gledajte, ono, kad režiš tuš, kaže on, Ivana mi opere supruga. Eto vidiš, to je ta priča. Bez toga ne može, mislim da... Kate, kako i tuši ono da se opereš. Koliko godina nisi mogao dugo da ideš, da vršiš... Njoj nije dobro! Slušaj ovo, Bando, evo, ne kaže malo, eto, možda da se našalim. Daj, kaže, dečko, sad ga zovem kapetan Kuka. Nisi mogao... Da, pozdravim ga ovom prilikom. Ovom prilikom pozdrav za ovog prijatelja. Rašo, reci, koliko godina, znači, kad si se oporavio i tako došla ti svijest, kako treba, mislim još nisi se ti osvestio, vidim ja, da vršiš veliku nužu normalno, ti si imao si kesu, tako? Tako je, da. Ispriča nam nešto, jednu anegdotu, koliko puta, šta se to sve desilo? Stoma, i onda su išli da provjeravaju
Proveravali su mi sfinkter, da li mogu da stisnem, ono, kad me operišu, da li neću da nosim pelenu i to rekao, Toške, nemoj kad te molim to. I onda su me slali kod ljudi, pa sam i tu pravio, ja nekad i preterujem. Kada izađeš ono u kapić s drugarima s nekom ribom, ti si već izlazio i čekaj. I kad znaš, kad si ono, kad se desilo to? Samo čuješ ovdje, prič, kad jedem nešto, uglavnom znam. Daj lap, ono. I ono, i ne osjeća se to ništa, ni ono. Ništa, ne, tamo poslu. I šta kažeš, kao, kakio sam se, mora da odem da promenim? Da. Odeš, za dve sekunde, bez kontener, glava, ono, tako klik, si. Ma klik, u kontener i staviš novu, uvijek sam imao u torbici nove i onda... Kakav je osjećaj bio kad te doktor vratio na normalu prvi put? A bilo je problematično. Što? A dok se uvežbaš ponovo, posle 4 godine ideš u WC. Kao da si kao mala beba, učio si ponovo da budeš na noši, samo veliko. Da. Brate moj dobri, Kyokushin Kai put, moj izbor, Raša, evo vidite. Otišli smo predaleko. Ne pa da, malo smo otišli. Dobro je to, malo da se malo rašali. Malo smo usrali situaciju. Slušaj, sad ću ti reći. Dokumentarni film o tvom životu, tvom treniranju i o tome što ti se desilo i tako dalje, ako ništa drugo. Mislim da baš zbog ovih priča i nekih anegdotica i ovih momenata komedije koje smo sad bacili treba pogledati, ja ću sigurno pogledati. Ne možemo da očajavamo svi. Pa tako je. Upravo tako. Ne možemo da se besimo, šta? Normalno. Ja kažem ljudima, ko se meni bio požalio pre, ajde, ne mogu sad da pričam to ovdje. Da ne motiviš ljudi. Moraš da znaš jednu stvar samo. Nije bolest sve što boli. I postoje neki ljudi koji naizgled, ovo malo pre Jelena lepo rekla, kaže moj invaliditet se ne vidi i to je razlika između mene i nje. Meni moj Vlada, terapeut koji me stavio na noge i sve s njim, kaže Rale, ti si invalidi u glavu. E, kad smo kod takvih, Rale, idemo da pogledamo jedan pregled za drugarski, da vidiš kakvih sve slučajeva ima burazerom. I može i da prokomentariše malo i zadrugu, pa sete da vidimo. Pogledaj, evo da vidimo. Ako uspeš, ti šta god hoćeš. Sedi, radi, beži, to, razumijem? Ne mogu da bežim. To ti kažem. Metla klasiča, ne znaš šta će u realitu da se nakači na zonu. A čekaj, ti sad Janjuše serješ. Zašto serješ? Serješ. Zato što si rekao da je brutalna, da brutalno izgleda. Druže, ko je rekao? Dobra, za šta je dobra? Pa on se za šta brutalno izgleda? Pa rekao... Brutalno, ja rekao brutalno. Yes, yes. Pa nikad u životu nisam brutalno, yes. Nego sam rekao za dobra je za nešto. Za nešto pa, je dobra. Dobro, rekao za dobra. Sad ću da ponižam, dobar je za što ću da kažem. Brate, pa dobro, druže. Kažem, više i ne štedi nijedno. Čekaj, jel to... Razumijem? Ajde da gledamo objekt. A vidi, moj, si ti koji je bilo dobre za pa dobro, vidi, druže, ja nisam on uradio što si ti uradio. Znači, možda si... Možeš... Uradio s goru stvar od mene. Koju? Goru stvar. Što se tiče žene. Što se tiče ja. Pa nemoj mi sad prebacivati. Pa jesam ti ja ikad rekao to? Pa nisam. Pa jesam ti kad ja rekao nešto? Druže, ali mi smo ovdje... Jesam ti ja kad rekao ružnu riječ za to? Šta hoćeš da te hvališ? Pa šta ti mene trebaš sad? Hoćeš da te hvališ? Hoćeš me pljuvati ti ovdje? Zola, kažemo ti iskreno samo, brate. Ja ti govorim iz nekih drugih stvari. Pa druže, bio si ti mene, ja sam... Pa nisam stavio na muku. Super, evo, neću ti više spominati. Janjuše! Molim. Pa gdje ti prije prošle godine da osudi Miljanu s Danielom? Ti ne kapiraš opet neke stvari. Ne mogu je ja, bit, je... ja sam to i to osudio. Niš, nek su stavio i smio se, isprdio se. Ali ti ne kapiraš neke stvari. Nije tebi, nisi ti pomagao Milje, nego ona tebi pomagala. Molim, pomagala mi. Jok, nije. Pa šta trebam ja cijeli život sad da budem s njom? Ne treba, tog... ali ne treba da budeš ni sa ovom. Pred njenim očima će se joj rodite i na samrti, druže. A, još da. Joj to fali u životu. Eto što. A, da. Eto ako ne kapiraš već. 15 i 16. Od starta si znao ko je Miljana. Ušao si sa psihički nestabilnom devojkom. U vezu koja ima probleme, haos, sve to što pričaš, to je tako od prvog dana. Kad misliš, od zadruge, dva ili sad? Od početka samog. Ušao si ovdje za zaljubljenu Miljanu koja ima sve te probleme. Emocijalno nezrela osoba, nestabilna. Da, deluje kao da si koristio. Razumeš, ne možemo reći da si bio, znaš, nemate, nestaneš, tražite, jurite, bežu si ovdje kad god si imalo, znaš, to sve će Miki njene priče, milion situacija je bilo. Druže, koje njene priče, jer ti vidiš da žena nije normalna, u tim situacijama, da je emotivno nestabilna, nezrela, dobro, razumeš, vidim. I kako si mogu da joj prodaš ljubav, ludilo, kao šta si bio zaljubljen u Miljanu, kako ja ti ne verujem u to. Kako ljubav, druže, pa ja sam se sinoć ispakao ko p***a, ne moram nikom. Džaba sad to, druže.
Evojka, ja znam radim, da je tebi teško. Ja osjećam se dobro, Miki. Ja, ne, ne, isto neko znam. Ja znam da si se, ti trudio. Šta ti misliš, se trudio da sam ja ikad volio? Da li sam ja volio Miljana? Ti si se trudio, ja mislim da nisi. Evo, evo, za kunce, jel misliš to? Mislim. Ti si se trudio ovih mjesec dana, bio si fin, ali druže. Ne možeš, Miki, ne možeš, ne možeš više, ne mogu. Ja da čekam terapiju da dobijem. Vi ste napoli tamo raskinuli ono što si ti sad mirio s njom, da je dušu zadrugu, druže. Pa nek pričaju šta hoće. Pa nije da pričaju, to je isti. 15:47. Dragi zadrugari, pre svega šaljemo 3000 dinara na ime dnevnica za prošlo nedelje radio emisije. A osim toga, sada je vreme da počne današnja radio emisija. I danas će radio Amnezija, osim na televiziji Pink, biti emitovana i na Pink radiju. Na frekvenciji 91.3 MHz. Budite zabavni i duhoviti, a nadamo se da će i zadrugari koji ne učestvuju u emisiji slušati i komentarisati šta je pripremio Bane. Pozdrav, veliki šef. 16:25. Kako bi opisala Dejana u tri reči? A kako bi opisala Dalilu? Možda ti je to lakše prvo. Rekla sam da je u ponedjeljak veče, i stojim iza toga, da je zla. Dobro. Da je manipulator. Dobro. I ajde reći ću, jer moram to da kažem, zato što po svemu onome što je ona ovdje uradila, mogu da kažem da je donekle, ne svaki put i ne u 100% slučajeva, ali iskrena. Jer 16:26. Pa ja ću onako ukratko, kao što sama rečenica kaže, asocijacija, ono, Dejan, to sam i njemu rekla, prva stvar je da je jako inteligentan, po mom mišljenju je dobar čovjek i jako emotivan. A Dalila? Dalila je samoživa. Kada kažem samoživa, mislim da jako i bezobzirna. To su dve stvari koje idu jedno s drugo, nemoguće ne povezati ih. 16:31. Što se tiče tebe, ne dolazim iz poštovanja prema tebi sad ovaj put, nego iz poštovanja prema tvojoj emisiji. A što se mene tiče, ja uopšte ne bi došla. Što se mene tiče, tako da, iz poštovanja prema tvojoj emisiji. Koji ti je postavio pitanje emisiji u ovoj kući, što se mene tiče. Tako da znaš, za ubuduće, ja ti ne bi postavio nijedno pitanje. Šta god da bude, kako god da bude, iz poštovanja prema tvojoj emisiji dolazim. Tako i treba. Tako i treba. A ti, kao ti si pokazao kakav si odrom. Ja ti lično ne bi postavio, ja sve što imam da ti kažem rekao juče. Ja lično ti ne bi postavio nijedno pitanje. A Mića ti je postavio tri pitanja i zbog njega i zbog emisije i televizije, to je normalno. Ajde, sad je toplo unutra, baš. 16:32. Kako je kada ti prijatelji okrenu leđa i zašto te napadaju muškarci? Vjerovatno je s ovim mislio, s obzirom da smo pričali na eto tvojeg prijatelja od prvog dana, Saleta Luksa. S kojim, pa vjerovatno da Saleta Luksa, na Baneta Čolaka, moguće. I tako te neke ljude. Jako ružan osjećaj, ne bih ga poželjela nikom na svijetu, toliko iznošenja laži. Naravno, što se tiče Saleta Luksa, iskrena da budem, on se služi riječima kojim se služio moj bivši muž i kojim se služio moj bivši dečko. Tako da sve to kad zbrojiš, ima pravo da mi kaže sve onako kako me naziva, jer je on to čuo iz tuđih usta, kao što je, na primjer, punjeni silos ili da se sad ne izražavam, mnogo, mnogo teža i gora riječ koja počinje na S, a završava na A u ženskom rodu, a negdje između je P i Š. Tako se pareuša. Separeuša, da. Malo samo da se permutuje pa ćete dobiti pravu riječ. Aha. Tako da silos je čuo naravno od njega, a ovo drugo je čuo od Filipa. A to da ga ponela uloga žrtve Dejana, jel se slažeš sa tim ili se ne slažeš s tim? Ne znam ja šta je njega ponijelo, višao se s nije, njemu je smiješao kad ja njega pogledam. Ne znam ja šta njega nosi, da li on trenutno pliva kroz neke oblake i kako se osjeća, zaista nemam pojma. Vidim da se pitanje za njega uveliko muva, da se zabavlja, tako da ne bih ja rekla da je on u nekoj specijalnoj ulozi žrtve što se tiče njega samog, ali što se tiče mene i tekako je u velikoj ulozi žrtve. Tako da ne znam koju će stranu izabrati. Da li da što se tiče njega bude ovako slatki mali deki koji se muva ili će biti ovaj slatki mali deki koji je žrtva. Napravila ga Dalila Dragojević žrtvom, nažalost. Kaže, za težak život odluke koje ćete donositi bit će lake. Za lak život odluke koje ćete donositi bit će teške. Tako da li se ti slažeš? Evo, vidjeli smo i ovaj snimak iz zadruge. Sa nama je gost naš, Radivoje Raša, ko se nije uključio, može eto da
da vidi o čemu se ovde radi. Danas je 3. decembar, dan osoba sa invaliditetom. Raša je pričao svoju životnu priču i pratili smo sad ovaj video snimak događaja iz Zadruge, jer to je preglede noći, bio je preglede dana. Rašo, malo njih znaju da ti i pratiš Zadrugu sa svojom suprugom i da ti imaš stranicu na Instagramu Ludački bračni život, gde je stvarno sličan život i da li je sličan tvoj život kao Zadrugi od tih svađa? Evo, video si, pratiš to, evo sada Lila Dejan otišla je kod drugog, kod 3. maja, svađa je ta ludila. I dosta si je to i komentarišu sa svojom suprugom i dođete do sukoba mišljenja nekih. Ona kaže da si ti, da je ona u pravu, ti se smeješ pa je iznerviraš. Pa evo, uporedi nam evo s ovom situacijom da Maja i car sada, eto. Vidio si, Maja ga napada, ludila, stalno. Nije, kod nas... Ko je u stvari osoba sa najvećim invaliditetom tamo? O tebi. Teško, ne mogu, nisam stručan da bih rekao. Ali ima dosta. To možda nam to prokomentarišaš prvo, eto, taj... Tu te svađe Maje i cara, da li su oni stvarno zaljubljeni? I da li misliš da je to stvarno... originalna priča, da kažemo da nije fake priča između Maje i cara, da nisu oni, da ne teraju inat da Lili i Janjušu? Pa mislim da ne. Mislim da su bolesni. Ko? Maja, ona i Janjuš onog maltetirala, do ludila ga dovela. Prošlu sezonu. Drugačije svađa nego između tebi i Milice. Vi se posvađate ovako od srca, isto kao ja i Sonja što se posvađamo nešto. Ali ovi, ne znam, ovo ide u ludilo. Pa ko ti je sad tu, evo, vidio si Dalila ne da dekiju da nađe devojku, ona ga prevarila sa carem. Je li to normalno? Nije, naravno. Strašne su stvari tamo, kada zatvore tu i onda pod kamerama, presija mozga, onda nisu svi ljudi dovoljno psihički jaki da mogu da iznesu nešto, kao vi što ste se borili tamo i to, ali jako je teško tamo, verujem. Ali ja mislim da bi ti izdržao i to onako lagano. Ne znam. Je li ušao u Zadrugu? E bi te pustila žena? Pustila bi me, što ne branio na meni ništa. Nije njoj. Mnogi su žene tako pustile muževe. Ne, to kod nas, ne. Mi smo baš posebno. Mi smo pravi prijatelji pre svega, onda i bračni drugovi i tako. Malo sam mi nervirao, znam je, pošto je dobro, jako dobro je poznajem. Onda, kad se nešto sporečkamo retko kući, ili kad se desi neka baš situacija, onda dodam joj još neku packu i uzim telefon i krišom je snimam kada ona dobija nene slomove i to i onda kačim na Instagram. Dobra, a ko ti je sad, na primjer, favorit? Ko ti se onako sviđa? Ko ti prija da ga gledaš? Ko je samo da vidim? Možda Denis? Nije, sad ću da ti kažem ko je tu. Možda Miki? Janjuš je sad dobar. Miki je gotivim uvek. On je uvek iskren i realan. Miki je... Isto sa svojim nervnim slomovima tamo objasnio je sa vređanjem i to, ali on je najrealnije nekako sliku gleda. Recimo, eto, ti si oženjen, ali tako? Imaš ženu. Šta kažeš na to kako se žene u Zadruzi ophode prema muškarcima i muškarci prema ženama? Ko tu je po tebi više onako realan i ko ima onako ispravnije stavove? Da li ti u svađi, na primjer, sa ženom, da li psuješ? Da li žene psuju ovdje više ili muškarci? Kako komentarišeš to? Nekad opsujem samo ja, ali ne idem na to. Zavisi kako kad. Jačina, intenziteta svađe, nervoze koja ti se desi, koji je doba dana i sve ostalo. Ali u Zadruzi su gore žene. Misliš da one više psuju? Da, više gore su. Ne znam kako. Podržavaš to kad muškarac onako napadne ženu? Ga razumeš u stvari, kad ga ona isprovocira nešto ili si na strani žena uvijek? Ne, nisu. Ja sam uvijek na strani, nisu sad tu za sve u pravu žene, muškarci, jedne ljudi. Ja sam uvijek za realnu. Misliš za... Za realnu. Ja sam uvijek za realnu. Kako je realna situacija, nekad su u pravu žene, nekad muškarci. Kao što ste ti Milica. 100 puta ona bila u pravu, 100 puta ti. A reci mi kad smo kod ove sad situacije, da li smatraš da neki par koji eto sad, Dalila, Dejan, ona je imala drugi odnos, da li ta veza ikad može opet, ako bi se oni pomirili, da li treba praštati prevaru ili ne? Da li bi ti oprostio prevaru? Ja se šalim sa Sonjom. Evo, neko je na liniji, eto, gore linija, gori krava, gori štala, kao što bi rekli naši drugari. Halo, dobar dan! Halo, da li se čujemo? Halo! Dobro jutro!
Dobro jutro! Puče veza kao seljačka peta. Šta si rekao, brate, jel bi oprostio prevaru? Pa bi da mi kaže. Da mi kaže. E, svidio mi se taj dečko, bila sam s njim, čovjek, ne znam. Šta bi rekao, okej, idemo dalje ili šta? Nemoj da mi bučeš za jezik, sad nije za televiziju. Rekao bi, dovedi ga kući. Dovedi ga. A kad je već u kući? Molim? A kad je već u kući, kao u ovoj situaciji? Pa onda bi ga rao. To, dobro. Nemoj, smarat će me ovi posle. Nemoj, čuti, bolje čuti. Ne vucite me za jezik, rekao sam ti. Pa rekao si mi, rekao si, pa rekao da kažeš i eto i našim gledocima. Eto, Raša je sa nama danas bio ovde i poslao je, mislim, lepu poruku našim gledocima. Ja samo imam još jedno pitanje. Decu na sport da upisuju ljudi ili druge umetnosti, muzički instrument, slikanje, bilo šta, da imaju još neku aktivnost osim škole i ljudi da se ne predaju i da se ne žale više ni za šta nikom. Nema predavanja, upravo tako. Normalno. Evo da vidimo ko je s nama, možda imamo sad više sreće, 011-306-3573. Ko je sa nama, halo, da li se čujemo? Čujemo se. Dobro jutro, dakle zovete i kako li se zovete? Drago mi je što sam tebe, Boro, dobila. Aleks, ovde iz Petrovca na Mlavi. Kako ste rekli, Aleks? Aleks, da. Kako je u Petrovcu, gospođo? Čovječna katastrofa. Jeste bili malo do termalnih voda gore? Do? Do termalnih voda, do toplih bazena. Ma kakvi, radila sam tamo, nikad u životu više. Pa što? Pa, nije sad ovo. Toleracija ima koliko hoćeš, a komšije, pa da ne bude da si ti kriva, nisi rekla komšije nešto. Pa, pazi, ima i toga, znaš, ovo, ako gledaju u red, onda će znati da sam ja se tu diskretno krijem. Dobro, super, kažite nam, ovo, jeste pratili, ovo, imate neko pitanje za našeg gosta ili... Da, fenomenalan gost, zaista, stvarno, samo, ja vas slabo nešto kažem... Smanjite televiziju, televizor smanjite i pričajte. Govorila sam do kraja. Ovako, prvo da pozdravim tebe, idealan si voditelj, jel me čuješ? Čujemo, hvala puno. Idealan si voditelj i tebi to baš leži i stoji i navijam da gledala sam te baš u Minskom polju sa Saškom, kada si bio, stvarno ti leži da budeš voditelj i to je to, nema dalje. Milica je prelepa. Hvala mnogo, gospođo, hvala. Ja sam malo starija od vas, ali to gospođo podržavam, pošto jesam udata. Ali mislim da se to promenilo, da je sad, je li tako? Da, sad svi su sad gospođe. Sad su svi gospođe. Nema gospođica više. Imate nešto kažete za Pandu i Jelenu, pa onda pitanje za gospođe? Jeleni, pa ona je moja komšika tu negde blizu. 30-40 kilometra, tako nešto? Da, blizu. Nije baš 10 kilometra. 40-ak sam rekao, 40-50. Pa ja kažem, baš ovo ništa, smanjila se na kraju, ali ništa, baš slabo se čuje. Da, tako nešto, otprilike znam puno ljudi iz Smedereva, tako da, eto. Da. Prelepa je, stvarno je, prelepa. Hvala najlepša. Mada nisam gledala, ja moram da priznam da sam gledala Zadrugu od četvrte sezone. I sad ovo ludilo, ovo baš, mislim, stvarno je ludilo, eto. Ko ti je favorit tamo od ove ekipe? Danila sigurno nije, Dejan sigurno nije. Pa Miki, eto, Miki. Miki. Imaš nešto Pandu da pitaš ili naše goste? Pandu, sa Pandu sam pričala, on je neozbiljan, stvarno, mislim, ono... Jeste seljačina, ja ga ustaga, ja baš ono... Sada je on za atmosferu i to, ali... Koga postavi tu? Eto, ono. E, stvarno je za atmosferu top. Ja sam stala i sa Vibera, baš oči u oči sa Pandom, da se pogledamo onako, baš skroz, ali, eto... Pogledaj me kao žena muškarca. Molim? Pogledaj me kao žena muškarca. Kao muškarca. Ja sam žena sa muškim mozgom. Ne bi ti mogo sa mnom da se nosiš. Ni verbalno, ni nikako. To ti kažem, zato ni ne pokušavam. Vidim da si britka sabljana i to. Dobro, volimo te... Imate pitanje za našeg gosta? Ili...
Otišla je gospođa. Prekinula se veza. Izgleda se prekinula veza namjerno. Da se vratimo na Rašu, samo Rašu još jednom onako snažna poruka za sve naše gledalce, jer nam pišu sve vreme, pitaj ga ovo, pitaj ga ono, mi nemamo još mnogo vremena, pa samo da im poručiš šta je to što treba da rade ako im se desi nešto slično tebi. Samo da se bore i da ne obraćaju pažnju na to šta će ljudi reći i šta će da misle, samo borba, jer svaka borba te vodi ka nekom uspehu. Ako ne uspeju fizički, bit će mentalno jači na osnovu te borbe i to će im posle, kasnije u životu pomoći mnogo. Jer sve ti kreće iz glave. Da, upravo tako. I kao, još jednom, kako se zove film? Kyokushinkai put, moj izbor. Znate, ti si počela, ostala čula. To bi bilo to, pogledajte na YouTube-u Kyokushinkai put, moj izbor, Raša, naš brat, stvarno ti hvala, izvini ako nešto ovo ono. Tu, znači daj da poslušamo jednu pjesmu, pjesmetinu i to onda dovedemo jednog čoveka drugog, isto vidjet ćeš mu frizuru, njemu je gore nego tebi. Uživajte, hvala ti brati, kraj. Hvala Raša. Hvala vam, kraj, što ste me zvali. Pozdrav, idemo na pjesmu i vraćamo se brzo. Muči me pitanje.